I pozdrav svima ljudi, danas igramo na serveru sa mojim drugom Mirsadom. Nije Mirsadom, nego Mirsadom, pozdrav. Dobro. Ajde, Ovaj se server zove Aven MC. Našli smo ga. Nemam pojma kako. Vidiš, moj drug Mirsad, dok on nađe jedan server, ja nađem 4. Evo ti vamo drva bola. A znam. Ajde, čupaj. Znao si gdje sam ja. Ovo je druga epizoda u ovim danu. Ej, da. Evo gore, ja kupim gore drva. Ajde, jedan veliki pod za P. Moraju pozdraviti. Ako ne pozdrave, izvinite zbog toga, malo su nepristojni. Jebi ga. Tako. Prvo ću uploadat preživljavanje, pa onda ovaj server. Ajmo ovo grifat. A ne smo još pa, idemo napraviti kuću. Gdje si? Evo me dole, gdje si ti? Ajde, teleportuj. A ne, evo me tu. Halo, iza tebe. Ajde, vidim. ajmo, ja ću ukrasiti ovu jodo. Ajmo vam uzeti malo kamena. Gdje smanji mikrofon, šušti puno, valjda neće smetat. A ne mogu nešto mi. A dobro, valjda neće smetat. A vidi, svima mala konekcija, čak i tebi. A ja. Ne, u mene je puna. Nije u mene puno. A tako je napravili Minecraft da piše jednom tamo je prazna, jednom puna. Jel tako u tebe piše da je u mene prazna? Nije, u tebe je puno, ja vidim. Dobro. Hajde vamo. Dakar. Hoćemo sad ići kopati ili pravi kuću? Idemo prvo kuću. Hajde čekaj da napravim faction. Kako će? Ajde. Pro killeri. King PvP, eto. King. Ajde. Jebem ti ovakav server. Znaš koliko treba da napraviš faction? Kako? 30.000. Misliš $30? Ne, 30.000. Okej. O ljudi ljuski, ovo vam pameti. Jesi došao? Aha. Zabranjeno grifat factiona. Ne smije. Valjda. Pa evo piše dole šćora. Vidi ovo. Oj ljudi. A de nemoj se micat. Pa pomaknem se tamo kad ti prihvati. Jesi se opet? Faktiona. Ajde. Ajde ide. Ajde vamo, šta ćemo sad? Pa ne znam, idemo još drva sad da napravimo kuću. Ajde. O, evo dol neka. Ajmo dole srušit malo. Ali ne smijemo grifat. Nema veze. Kradi dijete, kradi. Šta imao? O, idemo kraj. O, ovo će biti ekstra epizoda. Na početku grif.
Hoćemo mu malo izvalit kuću na opaske. Pa ne malo, nego ćemo sve da mu izvaliti. Hajmo ukrast peću, da ne pravimo džamper. Ma sve ćemo pokriti. I ove bakre, sve. I čestave, uzmi. Ma pokupit ćemo sve. Malo mi izgleda zabagovalo. I meni. A to je do servera. Aha, nije do nas. Hajdi van. Nije. Hajmo bi. Ajde pokupimo mu što tiš. Koji je van? Ajde sjećemo mu. Eto i sjeko. A neću kuću sjeć, šta će mi tu? Neću sa bijelim drvetom pravi kuću. Jo. A da. Joj, koji sam ja. Jes. Jes, ti si pro u kanteru. Aaaa! Pa da li si ra? Vidio sam mu pojemo mi u rupi. Požuri mrak, jo, vidi ovo dobro. Ajmo ovo dijete kernut. Ako je... Čekaj. A, ne može. Možeš, vidi ja. Može, evo me. Evo ja grifom već. Jes. Evo ja mu kralim ovu. Pa imao neko već grifu. Hajmo vamo, dođi. Ja idem dalje. Jesi. U drugoj kući nemoj se derat. Čujem te. Evo me. Pa ne vidi, aha. Ovo je baš smiješna epizoda. Nemoj biti glup. Ajmo vam ušu, ajmo. Gdje ćeš u vežine tamo? Hajde vam. O, gdje me dijete odi to, be, Arabi. Pa nećeš sa tim drvom pravit kuću. Hoćemo, nemamo kvalu. Imam ja, evo, vidi u mene, ovi 24 imam. O, imaš previše. Imam. I još imam 46. Napravljen. Hajmo vamo, viš šta je ovo. Hajmo kopat. Idemo kuću napraviti. Ali tako ljudi ne vide. Kad ja vamo nešto ulazim, to oni ne vide. Inako je frap samo za igrice. Pa šta ćemo sad? Pa ne znam, hoćemo pravi kuću u zemlji. Vamo. Hajmo ovdje napravi kuću, vidi. Ajde, op, pazi. Nemo lijećat u mene. Hajdi vamo, dođi. Ugalj. A dođi, uzet Vidi ćemo. ugalj. Dođi vamo. Daj mi uglja malo, daj mi malo, malkici. A tu ima. Evo ovdje će biti kuća. Može. Dobro. Znači, iz kuće. Hoćemo na ovim serveru snimat od sad. Pa nadalje. Hoće? Može. Dobro, to valjda će se ljudima svidjeti. Nadam. Evo ga. Ovo je treća epizoda na kanalu. O, ne vidim, čekam. Vi sad ne vidite ništa. Tako. Avenger i mi snimamo. Vidi ovo. Šta je Pa to? ne mogu ja ovo otvorit. Zašto? Pa ne mogu, imaš Megi. Ja ne mogu otvoriti. Pa to je dobro. Ne može nikom ništa otvoriti, to je dobro. Hajde ti probaj moj otvoriti. Eto ti, probaj sad moj otvoriti. Mogu. Ajde, kucaj sad i ti na ovim. Kucaj unlock, ono naš, unlock. I klikne samo lijevi klik na ovo, Pa znaš. nemojte. Na ovaj Pa fot. tako može ti neko prova. Eto izbaci.
Ne može niko, samo ja i ti možemo. Razumiješ? Joj, sad će me ljudi vidit. Neću ostaviti IP servera. Vidi mi se password. Neću ostaviti IP servera. Pa da mi uđe na account. Uf. Joj, kako sam debil ostavio IP. Joj, sam. Aj probaj otvorit. Ne mogu, moraš kucat ovako. Unlock. Eno onako sam ti napisao. Haj se. I kliknem samo lijevi klik, kliknem lijevi, udari na te. Evo mogu sad otvoriti, ide. A sad će ti svako moć provalit. Ne Ti može. mi objasni kako. Lijepo. Mrš. Odakle. Otvori sad i od te sve tačice. Isto ko što si i češ. Razumiješ? Sve su otvorene već. Eto. Nisu, ne mogu da im Možeš. otvorim. Ne mogu. Ne mogu ni jednu, moram si sve da otvorim. Jel moram stalno kucat unlock? Ja, Aj, sad sve. možeš otvoriti. Mogu, ne, mogu Što sad. lažeš da ne možeš? Ajmo. Mogu sad. Pa ja. Sve, mogao sam to uraditi bez tebe. Imaš uglja bolan. Ma ima. Ako podijelit ćemo 3 pesnice po 1 ugalj. Daj mi uglja da podijelim. Čekaj. Pesnice. Evo. Evo imam 6. Evo ovdje će biti. Moram ja postavljati baklje pošto se ne vidi ništa u klipu. Da. Daj mi uglja. Evo stavljam ja ovo. Nemoj sve stavljati. Ne, po jedan. Po 1. Joj, pa ako ostane stavlja više. Joj, jesi ti baksus. I ostavi nešto za baklje. Ima. Hoćemo završit? Ne mogu, nemoj još. Čekaj, tu nemoj da bi zatvarao sa kabelstvom. Ajde me. Bježi. Evo ga. Što si stavio tako ko seljak na pupu? Šta ćemo? Sad. Ja ću... Ovdje ja traži trudnik. Ajde ja ću rasporediti ove čestove malo ljepše. Gdje je crafting table? Stavi. Kuća bez crafting table-a, joj. Evo stavio sam ja crafting. Možeš sad otvoriti sve ove čestove. Ovo moramo sve da razbijam, pokupit će sad pitam. Eto, postavlju. Eto ti kramp da kopaš moć. Da. Tebi ne trebaju baklje, trebaju. Ne trebaj, ti ćeš sve da osjetiš. Valjda ćemo naći, šta? I tako, šta da pričamo? Ja ne znam o čemu da pričam. Do kafura. Evo iron. Ekstra, vrate. Vrš od mene, ja kopam. Evo 5 irona, 6.
Moj iron. Nije tvoj. Evo, idi stavi da se peče. I evo pa ne... Ajde, daj. Evo ja, ne moraš, ništa. Aj slobodno ti idi gore. Ide. Stavljaj se. Pa dobro Pa smo dobro je, počeli. za početak. Pravit ćemo polako po... Što udaraš? Htio sam Idi kopat. kopaj na drugu stranu, nemoj ovdje. O, nemoj biti glup. Dođi vam, evo ovdje kopaj. Alo, šić. Evo tu kopaj sa mnom dole. Kopaj. Ovdje je moje mjesto. Jel imaš 2 krampa? Imam 3. Otkud? Nemoj ti men pomaga. Šalim se. Pa kad si... Puče krampa. Evo, I evo ugalj. to nam treba. Treba jedan bak. Što ne treba bak. puca ovo? Meni trebaju bakse. Pa da stavi jednu tu. Ne vidi ništa. Pa treba hama i tebe. Treba. Imaš drva kod Nope. moram. Ja idem dole. Dug je put dole. Ja kopam samo. Sad ćemo doći do kraja dole bez pećine. Još šta? Sad meni piše da imaš 4 crtice. Da nije ti puna konekcija. Da ti fali jedna crtica. Meni je 5, ali nema veze. Evo imam puči ekran. Daj ime napravi bakle. Imam Dobro, 40. ne 20 je 20. Samo bakle još uvijek. Evo ti moj. Što sam ja našao. Čekaj. Da. Eto, evo ti bakle. Podijeli. Bacio sam ti sve.